bili, vidiš, da ti čestitam, dobili smo priznanje, prošle nedelje imali smo najlepša jaja za Uskrs, vidiš, i ne samo to, dobili smo tri pileta, evo jedno malo žuto za tebe, tako, e jedno za našeg, ovoga našeg snimatelja koji je ovde iza kamere, evo i tebi jedno pilence, tako je, i treće meni, tako. To trebao bili, to priznanje, ćemo mi kod Lokija posljedno pileće i to. E, vidi bili kako je krenulo ovo proleće, ništa nije ozelenilo, nema tu sunca, nema neke snage. Moramo mi malo da uključimo ove informacijne tehnologije u biljke, da doprinesemo da krenu to u nekim našim eksperimentima, da se pokažu rezultati koji će doprineti cvetanju. E, vidi ovaj cvetić. Pa mogli bi da uvežemo bili? Pa nemoj, opet te hvataju te tvoje mušice, vidiš šta radiš. Bili? Bili? Obrati pažnju sad ovdje, vidi. Pogledaj, ovaj cvet, nekako je on malo usahnuo. I sad ćemo mi sa jednom specijalnom akceleratorskom ovom karticom da mu damo injection i onda će on da krene da cveta bolje, vidiš, malo, e, i tu ga ja kurnem, tako je, ajde, ti sad nastupaš i da vidimo šta ćeš ti da doprineseš, jel' tako? Šta radiš, bre? Ali će da to krene da cveta, pa lepo ga ti pospi. E, nešto i neće.